Novi rezultati. Kakvi smo? Ulazimo 100%, cenzus smo prešli odavno! Nema vlade bez nas! Nema! Šta ti je bre? Javio se insajder iz stranke. I? Kako ti kažeš. Bomba. Vi ste predviđeni da budete novi ministar građevine. Na moje posebno insistiranje. Ja bih da idem kući, je li Dragan tu? Da, jeste tu, ali ima sastanak. S kim? Rekao je da ga ne omete. Možda bismo mogli da izmislimo i neki skandal, mislim, čisto da zagrejemo atmosferu. Da li hoćeš da svudaš za mene? Dao sam vam vizit kartu. Jeste. Javite se slobodno. Ovo je od mene. Hvala lepo. Gde ti je Dragan? Sad smo se rastali. A kako ćete podeliti vlast? Mislim, ko će da preuzme koju funkciju? Kakav dan, čoveče. Nekome očigledno lep. Profesor dr. Jovan Marić, ovoga jutra naš gost, psihijatar. Dobro jutro, dobrodošli. Samo psihijatar, samo ne i ostalo. Samo psihijatar, ali zašto? Zato što ste lepo rekli. Marić vam je rekao, dođite sami u emisiju da možete više vremena da posvetite da, da kao jedan pregled dijagnoze. Ali čekajte, ali ako sam seksolog, onda će biti malo delikatnih pitanja. Pa pazite, veliki je problem što ćete dijagnozu postavljati Mariću i kao seksologu, što ja vas napustim. Zato što, pa nema smisla pacijent doktor da ja sada uđem u medicinsku član porodice. Ne, koji tim na terapiju? Kolektivna terapija. Hoćete, može li neka kolektivna terapija ovako preko kamera za sve naše gledalce? Može za sve naše, evo, doći će za 6 mjeseci izbori. Znači, kolektivna terapija nam je potrebna. Kolektivna terapija, neizvesnost velika, tako, za, kako za koga, za mene nije neizvesnost, ali za druge jeste. I onda neizvesnost je ponekada gora nego i najcrnja izvesnost. Ali, profesore, pre što smo ušli u studio, razgovarali smo o stravičnim porodičnim zločinima, kako je otac ubio decu, kad ga je žena ostavila zbog para, ostala ga i masonska loža u Zagrebu. Ovde, na svakom koraku su porodično ubistvo i ti si rekao da će kroz nekoliko decenija biti pronađeni lekovi za sve bolesti i da će ljudi uglavnom umirati nasilnim putem. Da, futurolozi kažu. Futurolozi su ovi koji proučavaju šta će biti u budućnosti. Za 50 godina, za 2050. godine, glavni uzrok smrti će biti nasilna smrt. Dakle, medicina će rešiti problem raka, problem šloga, infarkta srca i tako dalje. Čovek vrsta homo sapiens je programiran da živi 110-120 godina. Ne može duže za sada. I otprilike to će biti prošla starost, tada će se živeti, ali ove bolesti će sve biti rešene. Međutim, nasilje, čovjek izgleda, za dugo će se nositi sa nasiljem, nasilje neće biti problem. I zato ja savjetujem, sad imamo evo 30 žena, svake godine se ubije od nasilnika muževa, ja sam u tom timu za HIRE se zove udruženje za žrtve nasilja i tako dalje. Pomažemo toj deci koja ostaju sama na žalost i tako dalje. To je, velike su tragedije zaista i to je vrlo zanimljivo istraživati. Zašto je čovjek nasilan? Šta to, koje to zlo postoje čoveku? Duhoviti, evo, pametni mi smo ljudi, imali pre neko... pazi ovu ideju, pametni ljudi su kazali da u svakom čoveku ima toliko zla da bi i u obrazovanom život, čoveku. I u obrazovanom i svakom drugom. Pa neko ima taj super ego, nadija savest i tako dalje, osjećanje krivice, pa to koči. Neko ne može da koči, kod nekoga je jače. Ali je rečeno da kad bi čovjek, da bi napravili društvo bez haosa, toliko je zla u svakom čoveku, bilo bi potrebno svakom čoveku dodeliti po jednog policajca. A šta čoveku je potrebnije, policajac ili psihijatar?
jedno s drugim zajedno izgleda idu. Očigledno, pošto je proučavati nasilje, ja sam naravno... Da li čovjek, da li je on opredeljen tako i svaki čovjek možda postane zločinac u nekoj... Ugledan čovjek na mjestu u kome si... Najvažnije je izgraditi, ja na tome insistiram, najvažnije je izgraditi super ego. Kaže, od spojačnih policajstva te možete i sakriti. Možeš se sakriti tamo da te ne vidi da si prošao kroz crveno svetlo ili ne znam ne šta si uradio i tako dalje. Ali od sobstvenog kaznioca, od sobstvenog superega, to se zove nadja, osjećanje krivice. Da, od sebe ne možeš da pobegne. Da, osjećanje krivice, od toga ne možeš pobeći. Znači, to osjećanje krivice treba graditi od malena. I sam, uvijek sam ga davao roditeljima savjet. Čika Freud divno rekao, to osjećanje krivice se rađa kad se dete prvi put stavi na nošu. Do tada, u prvoj godini života, čovjek je nagonsko biće. Čim se napune creva, dobije impuls za pražnjenje creva, pražni creva. Postoje pelene i tako dalje. Kad bešika, isti slučaj, napuni se bešika, pravi se bešika i creva, kad hoće i kako hoće i tako dalje. Prvi put kad se dete stavi na nošu, njemu se kaže ne, ne možeš ti da praziš. Depresije, ne da se popnete da... na sto i igrate ili tsunami u mozgu. Šta si time htio da kažeš? Ne znam, ali znam da je poenta cele priče je da otprilike... Dakle, ako hoćete da vaspitavate svoje dete da poštuje socijalne norme, a život je prepun normi i pravila ponašanja, ne prolazi kroz crveno svjetlo, ne razgovaraj dok profesor priča itd., njih stvari postoji, tu mora se naučiti unutrašnji kazilac. Dakle, griže savesti da sam shvatim neophodnost te norme, takve norme što moramo svi da čutimo kada profesor govori da niko ništa neće čuti i tako dalje, ne može svako prolaziti kroz crveno. Je depresija izlečiva bolest? Jeste, jeste. Iako postoji endogene depresije, dugotrajne i tako dalje, ali depresija, ja sam napisao jednu knjigu, RTS je htio da izda 6 nekih popularnih napisanih knjiga, pao je izbor da ja napišem jednu knjigu o depresijama. Ja sam dao diva naslov, svi su se oduševili na RTS-u kad su oni htjeli da rade naučnu popularnu medicinu. Depresija, očajnički krik za ljubavlju. Ja smatram da je ljubav nešto što je blagotvorno i što postoji, u početku se prebacuje ljubavna terapeuta, naravno on mora to vešto da eskivira i da pomeri na treću osobu i tako dalje, to je sad neki drugi mehanizam, ali da postoji, da je važno depresivnom čoveku uneti dozu ljubavi u njegov život i naći adekvatnu osobu gdje će on moći da investira svoje emocije neke, to je definitivno prisutno. E sad, ovdje si ti predložio da žena u depresiji najvažniji lek je ne antidepresivi, nego da se popne na sto i da igra uz muziku. Je to lek? Evo, ti si li dao takvu izjavu? Stavili su u naslov. Ne znam za to, ali da... Da se treba da dete u sebi, svi imamo dete u sebi, to je to dete koje će se popeti na sto igrati kad su svi veseli i tako dalje, to dete ne treba gušiti i treba ga razvijati. I kaže, ja da se popnem na sto da igram, da me svi gledaju, ba ne pada mi na pamet. Ne, pustite, dajte malo nekad oduška tome svome detetu u sebi, tako kažu. I to je bilo, Saul Bellow je divno rekao kad je dobio Nobelovu nagradu, kaže, ja sam star čovjek, imam 80 godina, za mene Nobelova nagrada ništa ne znači, ali dete u meni još uvijek se veoma raduje toj nagradi. E sad, da li je živimo u najnasilnijem dobu posljednjih godina ili je ovako bilo i ranije, samo što nije to izlazilo na naslovnim stranama. Sad, svako koji ubije i dete ili sin što ubije majku, ćerka, majku,
To sve je na naslovni strani. Da, bilo je. I ranije, naravno, svakojakih ubistava. Ranije je bila to neka mala notica. I... Ba, dobro, ali nije bilo ni novina, naravno. Niti su bile na taj način popularne, ali znamo da je bilo i gorih. Na kraju krajeva bila su javna izvršenje smrtne kazne i tako dalje, pa su trgovi bili puni da gledaju, čekaju. One tamo da će da padne nogama, jeli, vešanje i tako dalje. Dakle, sve je to poznato u civilizaciji, giljotine i odsecanje glave i tako dalje. Sve su to bilo javna izvršenja, pa se o tome odustalo od toga. Pa danas imamo smrtna kazna, znamo kako se izvodi i tako dalje. Pa i diskusija uopšte da li treba smrtna kazna kao takva, da li čovjek ima pravo... Kad se desi neko stravično ubistvo, silovanje maloletnog bića, ljudi kažu treba mu presuditi po kratkom postupku. Smrtna kazna je malo. Pa zato i postoji ta doživotna kazna zatvora, jer se smatra da je to najteži oblik kazne, verovatno, mada je život za život, smrt za smrt i tako dalje. To se smatra, ali je suština u stvari da mora da postoji, mora neko, šta je kočnica? Šta je kočnica da se ne izvrši neko krivično delo? Da nešto ne ukradeš, da udariš nekog drugog, ubiješ nekoga kad nema nikoga i tako dalje. Kočnica je strah od kazne. Najveća kočnica. Znači, strah od kazne, uhvatit će me, kaznit ću, bit ću u zatvoru, kaže, teško je u zatvoru. Pa naravno da je teško u zatvoru. Šta hoćeš da bude lepo u zatvoru, da imate bazene, da se kupate i tako dalje? Pa mora da bude teško. Zato što je zatvor, smisao zatvora jeste da se iskija, kako to narod kaže, kazna neka koju društvo kažnjava onoga koji je učinio i lišio nekoga života ili ukrao mu nešto što je najdragocenije i tako dalje. Tako da ta recipročnost je nešto i to je isto tako tema. Ako je neko služio 20 godina zatvorske kazne, da li je to dovoljno? Da li može čovjek posle 20 godina robije da se vrati u život? Ja mislim da može. Ja mislim da može. A ljudi kao iz zatvora izlaze još veće psihopati, još veći zlikovci nego što su bili. Praktično, zatvor postaje univerzitet za kriminalca. Evo, dama je sela sada, da li je bila univerzitet, je završila ovaj univerzitet, da je rekao da je... Ja sam sad za ovih 5 minuta završila univerzitet. Nekad odete napolje, to je doživite svakakve neke zlodela, neka svašta nešto i da je to ime ste... Svašta sam saznala dok sam sad izašla. Sad se vraćate u normalu, pored gospodina Marića, pored dvojice Marića, pa vi ste ekstremno normalni. U sendviču Marića, pa to je strašno. Pa to je zaista ovako poprilično zabrinjavajuće, jer zato što kažu da je Marić u stvari glavni odgovorni krivac za sve što se dešava danas u Srbiji. Se zna glodur, za to? Glodur, jer znate vi što znači glodur? Nemam pojma, ja ništa ne znam. Glavni odgovorni urednik, glodur. Ne, ona mene optužuje za sve haos u Srbiji. To je skraćenica. Ne, za sve u Srbiji, a i šire, moram priznati, pa, i u regionu, dobro, i na Evropi. Krenula od ovoga, od glodura. E sad, da li tebe kao stručnjaka koji svašta i kao sudski veštak video, suočio se sa... Znaš ti kako je nastradao tvoj glodur u Dugi, kad je napisao tekst Pošto je jedna noga? Pižon Golubović. Pižon Golubović, ocikli ti, zamisle njegov baksuzluk. Duga je zadana 2 nedelje i niko nije znao da će ti to oseći nogu. I on napiše tekst, davali se tekstovi ranije po nedelju dana, i on napiše, pronađe neku ženu koja je tražila odštetu što su je pogrešno odsekli nogu u Belgiji. I napiše na naslovnoj stranici, izađe, Pošto je jedna noga. I taj deo, pošto sam bio tu, letela je policija, specijalci onog doga. Sve su nas hapsili. A onda i prođe to nekako da on nije znao da su toj ženi odsekli nogu mjesec dana pre Tita i tako nekako preživi. Prođe, u društvu Marića može se... Prođe sedam... Strašno. Marić, slušaj. Prođe sedam dana. Uleti ponovo ona ista policija. Mi kažemo, šta je sad? Kad oni na srednjim stranama
Duga je uvek bio neka fotografija u boji i to su bili ovi islamisti u Afganistanu. Tad je bio onaj rat i talibani su već tad poveli borbu protiv Rusa. I oni nađu, tu je bio 50 talibana na toj fotografiji. Jedan od tih talibana nije imao nogu. I imao je šta? I oni kažu, vi ste nastavili ismejavanje druga Tita. I sad, ko je pustio? Isti čovek koji je pustio za ovu ženu. Dobro, prvi put Mariću može biti slučajnost, ali drugi put, evo, doktor, jeste vi. Jedva je čovek... A u to vreme se pričalo šta je tri oka i tri noge. Kaže, Moše Dajani Tito. E sad, da se vratimo na ove jezive scene koje svaki dan čitamo, porodična ubistva, nasilje, ubistva dece, da ljudi nasrnu na svoju decu kad ljudi nasrnu na svoju decu? To je strašno. To je da se napravili dete i želeli ga verovatno samim tim što ste ga i napravili i da poslije dignete ruku na to dete, to mora da vas nešto strašno iznerviralo i to je poznata stvar da osobu koju volimo jako da može jako da nas iznervira. Svi smo to doživjeli tu i tamo, da nikada strašnije uvrede nismo doživjeli od osoba od jako bliskih, nama bliskih osoba koje čak volimo do obožavanja. I te osobe mogu za srce da nas ujedu. Jasne. Da do obožavanja volimo, ali nas ujedu jer nam znaju šta nas najviše boli. Slabe tačke. Slabe tačke i koje nas najviše zabole. Tako da koliko vama treba da saznate te slabe tačke? Jer malo dve godine. Koliko ste zajedno? Dve godine. Evo, kad vodimo? Dve godine vodimo. Da, sad u centru, dve godine. To je vreme da se saznaju slabe tačke. Ne, onda bolje da se razilazimo. Na vreme. Svojim putem da ide. Ako je doktor rekao, ja slušam doktore, sve što kažu. Da znate. Evo, Katarina je u mom osustvu bolje vodila program. Ljudi su bili oduševljeni, radije su dolazili, ili tako. A ko je definisao da ću ja da ostanem, a vi da odete? Gdje piše to? Ne, to su me pitali za ovu što vam je otišla, ova plavuša što je prešla na Pink. Jovana Jeremić. Da, za nju su me isto svašta nešto pitali. Šta su vas pitali, molim vas, ko vas pitali? Pa ne smijem da pričam javno, kako smijem javno. Dobro, nemojte javno, ovako među nama. A je kod tebe diskrecija zagarantovana? Zagarantovana, sigurno. Nisi otkrio nikakve tajne, evo recimo, pošto si bio sudski veštak. Čak ni za umrle, smatra se da ne treba ni za umrle, jer uvek ima potomaka koga možete povrediti i tako dalje. Dobro, ali si koristio neke slučajeve u brojnim knjigama? Ali naravno. A jer su to... Naravno i... Da, naravno da se koriste, pa to je iskustvo da će pacijenti, studenti koji uče i tako dalje, lekari, da uče na tim slučajima. Ali obično se izmenja ili profesija, ili pa kažete inženjera, on je, ne znam, advokat i tako dalje. Promenite profesiju. Da, da, da. Pa nikad neću zaboraviti, bilo je to, dao sam neka pitanja, pa sad da postavim neka pitanja, novinar da me pita kao pita me neko od gledalaca i tako dalje, a ja da smislim pitanje. I sad, ja dobro može, ja smislim nekoliko pitanja i sad, sećam se Basko Gredović, bio novinar sjajan, kaže, pita vas arhitekta iz Aranđelovca. Mislim se sve bi ja smislio pitanje, a on tako to otvoreno, jasno i sigurno, pita vas arhitekta iz Aranđelovca. Tako da, ne bi pričao... Jesi ti nekad odbio da veštačiš neki slučaj? Nisam. Da je toliko bio patologije da si se ti zgrozio? Ne. Mislim da to nije u redu da odbijete, jer nema tog slučaja. Svako mora i advokat kaže ne mogu da branim takve slučaje. Ne, to postoje jedno pravilo, to sam pričao studentima. Svaka ruža ima trnje i trnje se postoje uz ružu. I... morate da brani, berete onu divnu ružu, mirišljavu i tako dalje, ali nabode se na trnje. Znači, mora lekar veštak, mora da veštači, da proceni šta je istina, najbolja i tako dalje, kao što je advokat, ne može da bira predmete i tako dalje, nego da proceni da će... Evo, profesore, mi smo ovdje nekoliko puta govorili kako si pobedio koronu, kako je tvoja ćerka... herojski se borila za tebe, ne bi ti bez nje isterao tu borbu. Istina je, verovatno. E sad, nama nema ko da objasni kako da se rešimo post-korona
sindroma, je to postoji, je to... To veće psihičke ili fizičke posledice? To postoji definitivno, to znam po sebi. Ja sam imao težak oblik korone u januaru mesecu. Dakle, ne sećam se ni nove godine, ni Božića. Da, vi si imali izuzetno težak oblik. Sedam dana sam bio, dve nedelje sam bio bez svesti, praktično gledao smrti. Mada tvoja ćerka kaže da ti ne znaš to da si bio tri nedelje. Da, moguće. Ona je meni rekla, kaže, duže da sam bio. Da nisi bio svestan, pa nisam svestan, naravno. Imao sam, to su vizije, halucinacije, slušne, vizuelne i tako dalje. Ali post-Covid, čitao sam o tome, slušnu literaturu, traje godinu dana. Evo, ja osjećam malaksovost, kako vidim stolicu, ja bi radije sedao nego što bi šetao u krug oko stolice, radije bi seo na stolici. Osjećam još uvek malaksovost, iako kaže hodaj, mišići, takmičenje, ne znam, vežbanje i tako dalje. Znam da si ti imao isto neki oblik i da te to čeka možda, ali izbjegavaj sedenje, izbjegavaj ležanje i tako dalje. Kretanje je život. Sad je moja čerka napisala po zidu svugde, zalepila mi parolu kretanje je život. E sad, ali posle korone ljudi se brzo umaraju. Da. I nisu u stanju da se kreću. To je problem, također, ali moraš. Evo, ja sam u subotu pomislio da sam onaj stariji i ja volim da se šetam od Kalenića pijace preko Slavije, Terazija, Knez Mihajlović, sve do Kalemegdana. Ja na kraju sam morao da sednem 3 sata u prvi kafić i nisam mogu da ustanem. Ma meni se dešava da idem putem i moram da sednem na prag onaj od izloga i tako dalje, jer ne mogu dalje da idem, ne mogu da stignem do stolice tamo. Kako ste rekli, kretanje je život. Hajde time da zaključimo da u zdravom telu i zdrav duh i sve ono što... I obrnuto. U zdravom duhu i zdravom telu. Hvala vam, doktore. Hvala. Čuvajte se svako dobro, pa se vidimo uskoro. Nadajmo se. Sa novim dijagnozom. Ili starim. Dobro smo mi prošli. Ja, da. Ti se u ključnom momentu dijagnoze isključio i otišao. Jesam. Uplašio se posle na ledje. Ne, uplašio se. Bolje da ne znam koliko sam bude, jel tako? Pa ne bismo mi tako krstili, ali koliko ste neobični. Čekaj, devoje... To je neobični, pa... Kad čovjek neće da kažu da je neobičan. Neobičan, da. Mi smo neobični. Hvala vam, doktor. I zato smo toliko zavodljivi. A neobičan čovjek je mnogo interesantniji nego običan. I sad, evo, gledamo na televiziji ovu seriju Jovanka i imamo izjavu za istoriju Titovog najbližeg saradnika Kardelja, da je Tito uvek voleo lepe i lude žene. Zašto ljudi toliko vole lude žene? Ma koliko će im zagorčati život? Zato što će uvek doživjeti nešto neobično. A ljudi vole neobičnosti. I to naravno neobičnosti koje prosperiraju. Čekaj, s ludom ženom čovjeku nikad dosadno neće. Nikad dosadno. Ali su važne neobičnosti koje prosperiraju. Koje osvežavaju život. Apsolutno. Hvala. Da, naći ću definiciju pa ću vam reći zašto muškarci vole lude žene, a u nastavku. Hvala, doktore, svako dobro.